Ja se izvinjam, da li mogu i mene boli grlo da pevam ja playback? Ne možeš. Ma ja bi stvarno... Jelene, ovo odmevalo uživo. Vas dvoje ste mladi. Morate da se dokazati. Mi smo veterani, pevamo na playback, dokazani smo. Ljudi, toliko Toše lepo peva uživo. Zajdi, zajdi. Meni se svaki put onako plače dok ga slušam. Može, barem jednu stroficu. Dajte mi. Ovo je nevjerojatno koliko je ovaj show spontan. Ovo uopšte nije planirano, naravno. Šta da radim? Otelo se kontroli. Zajdi, zajdi. Jasno sunce. Zajdi, pomrači se. I ti. Jasna mesečino, zajdi da pevam, moram da sviram trubu. Jao, ovo je bilo stvarno fantastično.